Ako ste ljubitelj mode, verovatno ste se našli u situaciji da lutate po tržnom centru tražeći cool stvari koje ste videli na Instagramu kod vaših omiljenih influencerki i poznatih ličnosti. Moda se stalno menja, a to mogu da potvrde i naše slike sa Facebooka iz 2009. u albumima koji su sada na privatu. Danas se mnogih od njih sećamo sa osmehom, a zbog nekih nas je malo sramota, što je okej. Ali ni Kim Kardashian ne može sprečiti naše neizbežno kajanje zbog nošenja i praćenja nekih trendova na ovoj listi koju smo pripremili za vas. Biciklističke. Obožavamo biciklističke. Njih je zapravo popularizovala princeza Diana, a onda ih je Kim Kardashian samo vratila u modu. Svi su par godina prozivali Kim za iste i onda je odjednom ceo Instagram bio u biciklističkim pantalonama. Trend od tada ne prestaje, a razumemo i zašto. Zaista su cool, praktične i udobne. Poznate dame i trendsetterke najviše vole da nose duboke modele uz crop topove ili košulje vezane u visini kukova, kao i uz blazere. Sve je to cool, ali može lako da se desi da ovo izađe iz mode i da za par godina malo pocrvenimo kada vidimo slike u dekinom blazeru i biciklističkom šorcu. Moramo da pomenemo takozvane dad shoes ili ti tatine patike. One su bile veliki hit 90-ih, a kako prognoziraju modni eksperti, ne idu nigde. Balenciaga je odlučila da to bude najveći hit godine što se tiče obuće i izbacili su više modela. Sve influencerke su krenule da nose te velike patike, a mi malo manje bogati da kupujemo slične po tržnim centrima, jer su Balenciagine patike oko $975. Naša draga Kim Kardashian je izjavila da je bilo malo čudno da se navikne na iste, ali kada ih jednom obukla više nije mogla da se odvoji od njih. Sada ih često nosi uz biciklističke ili trenerku. Sve u svemu, nekako osjećamo da ćemo se malo kajati zbog ovih patika. Pojas torbice ili pederuše, kako ih zovu deca 90-ih, napravile su pravi bum u 2018. godini. Ovaj trend je apsolutni hit već nekoliko sezona, a ljubav prema njemu ne jenjava ni u 2019. Samo što su sada u torbicu krenuli da nose i oko vrata. Žena Justin Biebera, Hailey Baldwin, je u nekoliko navrata nosila ovakvu Louis Vuitton torbicu i slagali bismo kada bismo rekli da nam se to nije dopalo. Svakako će ovaj modni detalj izdvojiti vas iz mase, ali sumnjamo da će da potraje dugo. Previše Photoshopa i Facetuna. Ne možemo uvek ispasti savršeno na slici. Uvek su tu neki uglovi gde nam ruka malo izgleda kao da smo jeli Nutellu 3 meseca bez prestanka i to je okej. To su samo slike. U ne tako dalekoj budućnosti će ljudi prestati da edituju svoje fotografije za društvene mreže do te mere gde više ne izgledaju kao ljudska bića. Zapravo to se već dešava. Počinjemo da primećujemo influencere koji sve više izbacuju slike gde su prirodni, needitovani i gde možemo videti sve nesavršenosti na njihovom licu, koje su jel te skroz normalna pojava. Bilo je par primera gde ljudi toliko izobliče telo i facu da su neprepoznatljivi, tako da se nadamo da ćemo što više viđati ovakvih primera na društvenim mrežama, jer malo nam je i muka od tih svih fejkova. Prirodno je konačno in. Trenerke i štikle. Nama se recimo dopada taj poslovni stil sa blazerima i pantalonama, ali ono što nikako i nikada nećemo razumeti su trenerke u kombinaciji sa štiklama. To je kao otprilike da jedeš sladoled sa majonezom. Prosto ne funkcioniše. Iako možda deluje cool na prvi pogled, naš savjet je da uvek sačekate bar mesec dana nakon što vidite Belu Hadid u nekoj kombinaciji ili omiljenog influencera, jer se trendovi menjaju, ali kajanje je zauvek. Ogromni veštački nokti. Ovakvi nokti su bili popularni pre par godina, ali neke devojke ih i dalje vole. Pogotovo nakon što ih je Cardi B ponovo popularizovala. Fino je imati lepe duge nokte, ali čim ih stavite, zapravo shvatite koliko su teški za funkcionisanje i održavanje. Jao, da li vam se ikada desilo da vam se veštački nokat zakači za nešto, a vi povučete slučajno? Verovatno najveći bol nakon porođaja koja žena iskusi u životu i stvarno ne preterujemo. Oni definitivno mogu da izgledaju fino u retkim situacijama. Nadamo se da će nam se i ovo smučiti za par godina, jer ništa jednostavnije i lepše od naših pravih noktiju koji su negovani i lepi. Prejaka šminka i konturisanje. Mislimo da ćemo se za par godina kajati zbog prejake šminke i konturisanja sa jakim senkama i veštačkim trepavicama kao što se sad kajamo zbog pastelno-plave senke iz 2000-ih.
Uglavnom sve to izgleda super kod kuće i pod profesionalnim svetlima, ali kada iskonturišeš život i izađeš do prodavnice, možeš da izgledaš kao da si došao iz neke banje gde se mažu blatom. Da ne pričamo o slikama iz izlaska i najvećem neprijatelju konturisanja, blicu na kameri. Znamo, sve to može da izgleda lepo, naravno, ukoliko se radi sa merom. Ali mi nismo Kardashiani pa da nas profesionalni šminker svakodnevno šminka i kuturiše. Mislim da će nas svakako biti sramota za jedno deseta godina, kao sada onih slika sa Fejsa iz 2009. Obrve krem bananice. Zaista smo zahvalni što su pretanke obrve odavno izašle iz mode i nadamo se da su svi zaboravili kako smo izgledali sa njima, ali isto tako moramo imati u vidu da ćemo se za par godina setiti kakve smo obrve crtali i nosili i sigurno nam se ni to neće dopadati. Trenutno su guste obrve u trendu i da, stvarno izgledaju dobro na mnogim ljudima. Nekim ljudima. Ali šminker Kim Kardashian Mario Didivanović je rekao da ne treba da crtamo naše obrve i da prosto treba da ih pustimo da dišu i da budu onakve kakve jesu prirodno. I naravno, fileri u usnama. Fileri u usnama su omiljeni beauty trik 2019. godine. I svi treba da se zahvalimo Kylie Jenner zbog toga. Da li se sećate kako je lepo Kylie izgledala kada je skinula filere iz usana pre godinu dana? To je ova slika levo. Izgledala je jako lepo, mlado i sveže. Ovaj trend se sve više širi, pa ste možda videli našu influencerku Tamaru Karinić, koja je izbacila video pre neki dan gde vidimo da skida filer iz usana, jer je prirodno sada skroz in. Sve u redu zapravo kada se radi u granicama normale, a i ukoliko imate želju za filerima, savjetujemo vam da pronađete dobrog doktora i stručnu osobu da ne biste izgledali ovako. Kroksice. Kod nas su kroksice popularne kao papuče za kuću, ali u svetu su najtraženije po prodajnim internet stranicama, pogotovo od saradnje Crocs benda i modne kuće Balenciaga, koje su izbacili modele sa šljokicama, cvetnim ukrasima i šiljcima. Prema istraživanju, ove sandale su trenutno najtraženije na eBayu, a njihov broj pretrage se popeo na neverovatan broj od 25.000. Ove papuče mnogi smatraju najružnijom obućom ikada osmišljenom, dok recimo Ariana Grande voli da ih nosi uz čarape kao modni detalj. Šta vi mislite o tome i da li ih vi nosite? I da li mislite da će se i Ariana Grande kajati za nekoliko godina? Pišite nam u komentarima. Minijaturne naočare. Osim torbica, do godine će male biti i sunčane naočare, a ovaj trend proteže se još od 2018. godine. Prvo je Kanye West svoju ženu, Kim Kardashian, naučio da se oblači i rekao da više neće nositi velike naočare za sunce ako želi biti cool. Tada su se i Gigi Hadid i Kendall Jenner pridružili ovom trendu, kao i veliki modni dizajneri poput Aleksandra Wanga i Adama Selmana. Čim su naočare postajale toliko velike da prekrivaju celu facu i izgledaju kao oči od muve, krajem 2016. godine i početkom 2017. su se našle na glavama najvećih zvezda i pojavile su se svuda na Instagramu. Kako modni eksperti prognoziraju, male naočare neće skoro izaći iz mode i mi se uopšte ne bunimo. Iako su malo nezgodne, nekako delujemo super cool kada idemo do prodavnice u njima. Za kraj moramo da pomenemo nadograđene veštačke trepavice. Svi znamo koliko su poslednjih godina veštačke trepavice u modi, pa neke devojke se ne usuđuju da napuste kuću bez istih. Skroz razumemo, a ogromne trepavice možete videti i od Kylie Jenner, pa sve do beogradskih devojaka, a obzirom na to da smo već spomenuli da se prirodni luk vraća na velika vrata u 2020. godini, sigurni smo da će i trepavice uskoro biti prošlost. Iako ih lično jako volimo. Koji je vaš omiljeni trend sa naše liste? Za koji trend mislite da ćete se gorko kajati za par godina? Podelite vaša mišljenja sa nama u komentarima i ne zaboravite da kliknete subscribe i zvonce pored da biste dobili notifikacije svaki put kada izbacimo novi video. Voli vas trending!